Dakle, kao što smo obećali prošli put, ovog puta ćemo govoriti o uzroku svega ovoga što se sada događa. Znači, uzroci svega ovoga, ja zaista ne znam, kad god razmišljam odakle da počnem da mislim o uzroku ovih svih problema, nekada pomislim na taj Tavistock institut u Londonu, koji je 1921. godine osnovan, evo sad slavi 100 godina, ali ako bi se vratili malo unazad, znate, ta trgovina ljudskom svešću, ljudskim umovima, je po meni najverovatnije počela onog trenutka kada su Englezi, odnosno Velika Britanija, Ujedinjeno Kraljevstvo ili kako se već tada zvalo, mislim, 1703. 1704. je osnovana ta kraljevina i naravno već tada je u Indiji bila prisutna British East India Company. To je jedna zločinačka organizacija koja se u to vreme u Indiji bavila uzgojem opijuma. I to ne tada kad je osnovano kraljevstvo, već mnogo ranije. Znači, već negde, otprilike početkom 17. veka, oni su bili prisutni tamo u Indiji i oni su već krenuli to uzgajanje opijuma i trgovinu sa tim opijumom. I taj opijum su prodavali kineskim seljacima. Kineski seljaci su bukvalno postajali preko noći ovisnici. Znate i sami kako si danas sa heroinom, jer heroin je samo jedan derivat opijuma. Jeli, masovno su počele posle da se otvaraju čak i te pušionice opijuma po Kini. Kasnije možete videti čak i u Americi je tamo 30. godina bilo tih pušionica. Sećate se onog filma Bilo jednom u Americi, znate, pa tamo ima prikazana kako su izgledale te pušionice opijuma. Znači, tad su oni počeli u stvari da trguju sa tim, tad su oni shvatili da je najveća zarada u stvari u koju mogu da ostvare jeste da od običnog, najobičnijeg poljoprivrednog proizvoda zarađuju ogromne količine novca, tako što će neke ljudi učiniti zavisnim od toga, a Kina ima, hvala Bogu, uvek imala mnogo stanovnika, i da će kroz tu zavisnost od opijuma oni moći stalno da diktiraju cenu na tržištu i da će od toga moći da se, ako ne cela ono veći deo te britanske imperije, kako su oni govorili, imperija u kojoj nikad sunce ne zalazi, da će moći da se finansira iz tih izvora. Znači, tada je negde verovatno krenulo da se razmišlja o tome kako napraviti tu neku dominaciju nad svetom. Oni su to gurali i naravno vrtali ogromne pare sa tim. Kažem, početkom 18. veka je došla i britanska kruna u Indiju i oni su uspostavili svoju vlast, zahvaljujući opet, pretpostavljam da je u to vreme bilo nekakve korupcije i tako dalje, oni su, pretpostavljam, ne toliko oružijem koliko novcem osvojili tu Indiju i taj daleki svet koji je bio izvor raznih proizvoda kojih u Evropi nije bilo. Nije tu samo opijum, znači oni su opijum držali tamo. Niko nije hteo da ima to u svoj kući, znate. A opet su neke začine koji su karakteristični za to podneblje i tako dalje, izvozili ne samo u svoju otadžbinu, nego i po celoj Evropi. Jeli? E sad, to je prošlo, bilo je pa prošlo, ajde sada da se ne zadržavamo sa tim, da ne idemo previše duboko u taj neki istorijat, ali po meni je ključni moment osnivanje tog Tavistock instituta u Londonu. Znate, taj Tavistock institut, on je od početka svog rada, od osnivanja i samog početka svog rada bio zadužen za kontrolu ljudskog uma. I kao takav je on i osnovan. Znate.
I sad oni počinju ta neka već istraživanja, već su recimo prvo dostignuće Tavistoka je bilo recimo ono profilisanje, ono što se kaže profiler. Znači sad svaka policija, svaka tajna služba ima svoje profilere, pa kad se pojavi neka osoba X koja čini tamo neka dela koju vi treba da jurite i tako dalje, oni prave te psihološke profile tih ljudi i na osnovu toga oni počinju da shvataju kakav je taj čovek, kakav je njegov mentalni sklop, a onda već lakše se, znači, njegovi postupci predviđaju i tako dalje, i onda već čovek zna gde može da očekuje ili sledeći udarac, sledeći napad i tako dalje. E, znači, to je njihov prvi uspeh koji su ovaj napravili. E sad, oni su radili šta su radili, svejedno, uglavnom, nekako, nacizam je stigao u Nemačku, a od samog početka toga se cela ta, u stvari, Britansko ostrvo, to je bilo ugroženo ne toliko od samog Hitlera, koliko od tog, od širenja te ideje. Znači, ovaj, taj Oswald Mosley, Englez-Britanac, koji je bio u nekom trenutku jak u Britaniji, možda isto toliko koliko i Hitler u Nemačkoj, znate, tako da oni su se jednostavno malo uplašili toga i onda su te aktivnosti tih osetljivih stvari prebacili preko okeana u svoju koloniju zvano Sjedinjene Američke Države. Znate. A pošto su tamo već imali pripremljen teren, znači, oni su tamo već osnovali institucije, znači svaka institucija koja je postojala u Britaniji, a svaka od tih institucija imala svoju paralelu u Sjedinjenim Državama. Znači, ako je Engleska imala Kraljevski institut za međunarodne odnose, tamo u Americi je postao CFR, znači Committee for Foreign Relations, tako beše, čini mi se nešto, znači Komitet za inostrane odnose. Znači svaka institucija koja je postojala je već postojala i imala svoju paralelu tamo, pa je tako odlučeno da Stanford univerzitet preuzme deo tih istraživanja Tavistoka, pa dalje da nastavi nekim svojim putem ili da jednostavno razvija ono što će Tavistok da postavlja kao neku ciljnu, neki cilj koji oni treba da izrealizuju. Tako da uz Stanford kasnije su se javili i neki drugi univerziteti, pre svega onaj Massachusettski institut za tehnologije, on je bio prvi desna ruka Stanforda i oni su onda otvorili mnoge projekte koji su radili na razno raznim stvarima, počev od onog glavnog koji je MK Ultra, znači gde su bukvalno programirali ljudske mozgove i gde su jednostavno oni vršili, to su više decenijski eksperimenti. Oni su, znači, imate onaj film Mandžurijski kandidat, ako ste ga pogledali, gde oni kao prikazuju da su tom nekom predsedniku kao ubrizgali neki čip u glavu, znate, to je ista priča kao sa ovo sada, imate čip u ovoj, da ne kažem šta, nemate fizički čip, shvatite. Poenta je u tome da vi čoveka pretvorite u čip. Oni su tada to radili putem, opet kažem, pomenut ću opet film, znači Paklena pomorandža film, koji isto jako lepo oslikava šta se radilo u Tavistoku, jer to što vidite u tom filmu, to je živa istina. Znači, to je tako kako je bilo, jedan od metoda koji je primenjivan, jeli. Znači, to ispiranje mozga putem prikazivanja nekih brutalnih slika, putem puštanja neke muzike u nedogled koja se vrti, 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 a ne dozvoliti čoveku da spava, onda mu puštati opet filmove sa takozvanim subliminalnim porukama. Znači, te subliminalne poruke su jako dugo korišćene dok nisu zabranjene. Ja sad ne znam, pa ja sad ne znam da li se one još koriste ili se ne koriste. Ali u svakom slučaju, postoji to. Znači, naše oko vidi samo ono što traje duže od 15. dela sekunde. Ako vi u neki filmić, pa evo ovaj sad koji gledate, ubacite sličice koje će biti kraće, znači ako mi kažemo mi imamo, ne znam, 25 ili 30 snimaka u sekundi na ovom filmu, znači da imamo dovoljno prostora da umetnemo neku sličicu koju vaše oko neće, odnosno koje će vaše oko videti i mozak registrovati, ali vaša svest neće. Znači, vi nećete biti svesni da ste vidjeli tu sličicu, ali će vaš mozak i tekako to prihvatiti. Jer će vaše oko to u deliću sekunde vidjeti.
Znači, jedan od načina, a ima ih bezbroj, verujte, jeste upravo to da oni kroz to uspevaju da nama usade neke poruke i da kroz to uspevaju da postignu kontrolu nad ljudima. Znači, nije ništa slučajno od ovoga što se sada dešava. Znači, ovo je sad samo jedna sveobuhvatna priča. Znači, ovo je sad priča koju su oni skoro pa zaokružili. Znate, nije to samo to što imate sad neku novu bolest, pa ta neka nova bolest zahteva nekakvu zaštitu koju su oni odmah smislili. Znate, mislim, pa ste toliko ima bolesti, pogledajte AIDS. AIDS je od 70. godine prisutan. Oni od 70. godine rade na vakcini za AIDS, a još nisu uspeli da je naprave. A ovo su napravili za 2 meseca. Mislite, malo mi je ono, znate, smešna cela ta priča, ali nebitno je, kažem, idemo da se pozabavimo tom strukturom svetske te vlade i svetske vlasti. Znači, kao krovna institucija jeste upravo ovo što dr. John Coleman kaže, engleski i američki, jer on je radio i za MI6 i za CIA. Znači, on je napisao tu knjigu negde 90. 91. druge godine, otprilike tako negde. I mogu reći da je neka knjiga danas malo anahrona, jeli, malo je prevaziđena, neke ideje iz te knjige nisu izrealizovane ili ne bar do kraja. Opet, ta knjiga je dobra polazna osnova za svakog onog ko hoće da se bavi proučavanjem te teme. Znači, pokušajte da je nađete, ja sam evo ovaj primjerak našao na onom nekom sajtu gde su aukcije, onaj Kupindoli, Mundo, tako nešto. Znači, našao sam tamo taj primjerak, kupio sam malo da obnovim gradivo, da vidim šta se to u stvari tada pisao, šta je on tada pisao, a šta se upravo nama danas, ovih dana dešava. I verujte mi da sam prosto fasciniran koliko je čovek neke stvari lepo opisao u toj knjizi. I jednostavno postavio je ono neku bazu meni, jer ovo je knjiga bila od koje sam ja počeo, ušao u tu priču. Ali ja sam se ove knjige dokopao, u stvari nije, malo sam ranije ja krenuo u ovu priču, a ova knjiga je došla negde recimo 2005-2006. godine, i to verovali ne, ona se verovatno toliko nije prodavala u knjižarama da su oni nju delili uz večernje novosti. Znači, ja otišao, kad sam čuo o čemu se radi, ja sam otišao, kupio na kiosku novosti i dobio knjigu uz ovaj novine. Progutao sam je, šta da vam kažem, progutao sam je. Za sve one koji govore sve o teorija zavere, ja im savjetujem da nabave knjigu i da je pogledaju, da je pročitaju, prostudiraju i da vide šta je bilo pre 30 godina. Pazite, čovjek napisao knjigu pre 30 godina. I to sve što je on napisao, to sve skoro i danas stoji. Znate, ako će me pitati, a ko je u tom komitetu 300? Pa vidite, sada, znate, ima tu i spisak neki ko je bio, ko jeste tada u to vreme, ali vi ste mnogo tih ljudi upoznali, bar ovi koji su malo stariji i to koji su pratili šta se događa po bivšoj Jugoslaviji, ratovi i tako dalje. Skoro svi oni, ako ne i svi oni, posrednici, pregovarači, pravljači planova i tako dalje, su bili pripadnici te zločinačke organizacije. Znate, pod tom zločinačkom organizacijom imate onako jednu piramidu koja se širi i tu postoji čitav niz pratećih organizacija. Ono što je njihovo dostignuće jeste upravo najveće dostignuće 20. veka kad su takvi likovi u pitanju i takav sistem, a to jeste nevladina organizacija. Znači, sve te nevladine organizacije, kad pročitate ovu knjigu i kad vidite šta i kako to funkcioniše, bit će vam jasno sa kakvim ciljem su osnovane i šta u stvari rade i šta treba da završe za svetske vladare. Znači, to je ono osnov svakog zla. Svako zlo uzrasta iz tih organizacija. Sad kažemo, jedna od glavnih institucija te svetske vlasti jeste upravo onaj čuveni, po zlu čuveni Bilderberg klub, koji se sastaje jednom godišnje i koji odlučuje i donosi program za sledećih godinu dana.
Znači, taj Bilderberg klub 55. 56. godina, ne znam tačno, Holandija, neki hotel koji se zvao Bilderberg, po tome i grupa i dobila kasnije ime. E, tu su se našli, princ Bernard holandski je bio organizator svega toga. I oni su onda počeli praktično da kroje sudbinu ove planete. Ono što je meni bilo u tom trenutku interesantno, dokopao sam se posle ja već negde nekih spiskova ljudi koji su bili prisutni na tim sastancima, recimo u nekom periodu od 10 godina. I to upravo tih 10 godina koji su za nas bile ratnih 10 godina, znači od 90. do 2000. Prosto je nevjerojatno meni bilo da je prvi čovek sa prostora, znači bivše SFRJ, koji je bio pozvan tamo da prisutuje, znači on ne pripada grupi, ali je on pozvan po određenom zadatku. Šiptar, jeli, jedan od tih šiptarskih političara, i to iz tog perioda, jeli. Tek kasnije mi ulazimo u tu priču i biva, evo, kao što ste čuli prošle godine, jeli, bila pozvana i ova Brnabićka, i ona je bila tamo prisutna. Ove neke naše ministarke i ministri i tako dalje su primljeni u trilateralu, koja je takođe u funkciji cele te priče. I onda, gledajući spiskove ljudi koji su pozivani i koji su bili članovi te Bilderberg grupe, meni je bilo interesantno da su tu osim... Jasno mi je bilo kad kaže novinari, u redu, novinari, znači mediji ti trebaju, mediji će da te podrže, mediji će da satanizuju, mediji će da glorifikuju, mediji će da proslave nekoga, mediji će nekog da izgaze. Oni su zaista velika moć. To mi je jasno. Nije mi u tom trenutku bilo jasno zašto se pozivaju predstavnici velikih farmaceutskih kuća. Malo čudno, jeli, tada još nije bilo biznisa na te vakcine, ovo, ono, niko tada nije pričao o takvim stvarima, niti razmišljao da na taj način može nešto da se rešava. Bankari su sledeći koji su bili pozivani, i bankari, to mi je opet jasno, znate, o, u njihovim rukama su pare. Od 1913. godine, od Božića 1913. u Americi je ceo bankarski sistem državni prešao u privatne ruke. Woodrow Wilson je to potpisao, krenulo se sa tim federalnim rezervama, tim Fedom, i praktično tog trenutka je Amerika svoj suverenitet predala u ruke 12-orici tih nekih bankarskih vlasnika banaka, koji su u stvari radili šta su hteli i kontrolisali sve i svašta u državi. Čak i sam Woodrow Wilson, kad je završio celu tu priču i kad je potpisao taj akt, a naravno pre toga mu je već bio poslat neki pukovnik House iz Britanije kao savjetnik, koji će njemu da objasni zašto je to dobro, i koji je vršio verovatno jezive pritiske na njega, da je ovaj konačno morao da poklekne. Jel, pazite da vam kažem, prvo, pre svega toga, godinu, dve dana, ne znam koliko, na nekom Jekyll Islandu, tu u blizini te obale istočne američke, su se sastali tih 12 bankara da se dogovore kod svega toga. Oni su, znači, izložili svoj program, mi to mislimo tako, mi ćemo to ovako, mi ćemo to onako. Od njih 12 trojica nisu podigli ruku kad se glasalo o tome. Zamislite, sva trojica su se našli na Titaniku i nijedan od njih nije preživeo. Znači, vrlo moćna je organizacija, naravno tu trojicu su zamenili njihovi naslednici, koji su u tom trenutku, kad im je postalo jasno šta se u stvari dogodilo i zbog čega, pristali na sve to, i koji su naravno potpisali taj akt, i onda se tek pristupilo tim pritiscima na predsednika da se to legalizuje i da se to stavi tamo negde u zakon, neki ustav i tako dalje. E, to je znači ta ključna stvar koja je u stvari dovela do toga da oni uspostavljaju kontrolu na tada još ne najmoćnijom državom sveta, nego nad celom tom osnovom koja treba u perspektivi da postane najjača država sveta. Pošto su oni isplanirali i taj prvi i onaj drugi svetski rat, i pošto su oni isplanirali da se nijedan od ta dva rata ne vodi na teritorije Sjedinjenih Država, onda je
Naravno, Amerika dobila ogromnu prednost u odnosu na ceo ostali svet koji je bio razoren i oni su onda praktično njihova industrija krenula da uzrasta neverovatnom brzinom i onda su oni praktično za vrlo kratak period postali najveća svetska sila. Ako vam kažem da 1914. na momentu početka prosvetskog rata, da je ratno vazduhoplovstvo Kraljevine Srbije bilo 5 puta jače od ratnog vazduhoplovstva Sjedinjenih Američkih Država koji su izmislili avion, znači braća Rajt su bili Amerikanci, nisu bili Srbi. E, znači mi smo imali toliko više aviona u odnosu na njih da smo bili 5 puta jači od njih po toj sili ratnog vazduhoplovstva. E, i sad dolazi do tog preokreta, oni se orijentišu na to, znači kreće prvo ta vrlo bitna industrija, fabrika oružja počinju se grade, razvijaju se novi oružani sistemi i tako dalje i tako dalje. I već kažem, sa završetkom Drugog svetskog rata oni postaju svetska vele sila, jer jedino prvi oni u svetu imaju nuklearnu bombu. Ovde naravno u ovoj knjizi Komitet 300 se pominje taj nuklearni period i naravno tu je akcenat bačen na to da je u tada najveća opasnost po svetu od nuklearnog oružja, da kakve su se igre igrale i tako dalje, kakvi su pritisci vršeni na određene političare. Znači, prvo taj nesrećni Aldo Moro, italijanski premijer iz tog nekog perioda 80-ih godina, on je od Kissingera bio uslovljen. Znači, Kissinger je od njega tražio da zaustavi privredni rast Italije, koja je tada bila nezadrživa. Znači, ona je krenula nezadrživo da raste, njihova industrija krenula i tajnim fantastičnim tempom napred. I on je rekao, vidi, ti si u planu nultog industrijskog razvoja, znači ti moraš da zaustaviš svaki ekonomski rast, svaki privredni rast, pa ćemo vidjeti dalje šta ćemo. On je rekao, pa da mi napomet, pa mi smo sada u takvom usponu, sada to presečem. Pa kaže, meni ni Bog neće oprostiti, a kamoli narod. On je rekao, vidi, ako to ne uradiš što ja od tebe tražim, napravit ću od tebe strašan primjer. I napravio je. Videli ste, ako ne znate, ukucajte Aldo Moro, pa ćete vidjeti kako je prošao. Naš su u gepeku nekog Renaulta 4 u sred Rima, znači čovjek otet, ubijen, ostavljen u gepeku crvene brigade. Tad je bilo inače period tih terorističkih organizacija u celoj Evropi, koje su opet bile kontrolisane od istih tih ljudi. E sad, nije samo Aldo Moro na stradu, čini mi se da je onaj Zia ul Haq i još neki tamo ti lideri koji su se suprotstavili njihovoj politici i rekli su, ne, ja neću da radim ništa što je suprotno interesima mog naroda. Pa za Boga, zato je i Gaddafi nastradao. I Gaddafi je radio u interesu svog naroda, a nije hteo njihova agende da prati. Iako je u jednom trenutku Gaddafi poklekao i pristao je na nekakav deal sa njima i navodno on je trebao da bude predsjednik te sve Afričke unije. On je trebao da bude, znači, čovek, krovni čovek za celu Afriku. Šta se tu dogodilo, da li su to bilo ono što bi rekli stari medeni prst u usta detetu, ili šta, uglavnom on je tu negde naseo na to, pa ćete vidjeti, naći ćete fotografije neke Gaddafijeve gde on u svojoj beloj odori sa crnom kartom Afrike tu na grudima. To je trebao da bude njegov kao simbol i on je kao trebao da bude tu neki. Međutim, došlo je do čega je došlo, znate i sami kako se to završilo, strašno po njega naravno, ali hoću vam reći da je ta njihova ideja, nisu oni ništa što su planirali čvrsto zakucali. Znači oni ako vide da ne ide jedna agenda, oni prelaze na sledeću priču. Znači, vidi, ovo ne pije vodu. Ajmo sad da vidimo šta možemo dalje. Pa onda isprobavaju malo ovo, malo ono. E, sad su konačno došli do nečega što radi posao. Znači, uspeli su i da psihološkim delovanjem preko medija dođu do ljudskih umova, uspeli su da ih isperu dobro i uspeli su da, eto, u mnogim zemljama vidite da je procenat tih koji su primili to njihovo sredstvo, ne znam zašta, bude preko 80% ili blisko 80%. Sad,
Kako će to završiti po te ljude, to je veliko pitanje. Ja nisam od onih koji kažu svi će oni pomreti. Naravno, svi ćemo pomreti, naravno. Samo nema te pričati u roku od 6 meseci, godinu dana, 5 godina. To niko ne zna. Ne znamo šta će biti, ili ne znamo koji su njihovi ciljevi sa tim. I istina je, shvatate, kad neko od ovih iskrenih lekara izađe pred kamere i kaže, vidite ljudi, pitate me za tu bolest, ja ću vam sad iskreno reći, mi pojma nemamo šta je to. Mi veze nemamo šta se tu dešava. I to je najiskreniji odgovor. I tako bi trebao svaki lekar da kaže. Jer ako smo mi stigli do nekog 12. protokola, to znači da je 11 protokola pre toga bilo ništa. Promašaj. I ovaj nije ništa bolje. I on će se završiti, doće 13., 14., 15. i tako dalje. I ono što je evidentan lek se ne prihvata, samo se insistira na toj prokletoj imunizaciji i to, a to očigledno isto ne radi posao, ali bar što se tiče zaštite ljudi od ovoga, a i na njima očigledno radi neki posao, čim i dalje i toliko insistiraju na tome. Prema tome, ako uzmem u obzir, kažem da postoji organizacija koja sve to kontroliše i nadzire, i to jako dobro uigrana i jako dobro organizovana organizacija, budite sigurni da će oni terati do kraja. Jedina šansa je, znači, kao što sam i ranije rekao, ili ljudi koji će se odmetnuti od sistema, ili lekari koji će se pobuniti u velikom broju, jer na njima sve ovo počiva, a treba ih upozoriti na to da njihova sadašnja medicina, takozvana alopatska medicina, doživljava svoje zadnje dane. Da će oni izgubiti poverenje kod ljudi, jer će do istine kad tad doći, do istine će se doći, ona će isplivati, i onda više ti lekari nikakvo poverenje kod ljudi neće imati, i svi oni koji se danas boje da će ostati bez posla, da će ostati bez hleba, će ostati. Ali onda kad ostanu bez hleba, znate, jer narod više neće hteti da ide, jer već su mu zatvorili sva moguća vrata u medicinskim ustanovama. Jedina vrata koja su otvorena su COVID bolnice. I tu ste dobrodošli uvek. Ali, onog trenutka kad narod shvati da je sve to jedna velika prevara, alopatska medicina će zakovati poslednji ekser u svoj kočak. I više niko neće dolaziti kod njih. Javit će se ponovo tradicionalni sistemi lečenja, javit će se ljudi koji, evo, sve više lekara vidim koji se bave i holističkom medicinom, i kvantnom medicinom, homeopata ima, znači, ima tu razno raznih metoda koji su neki donekle istraženi, neki se istražuju, neki daju rezultate u nekim bolestima, neki drugi daju u nekim drugim bolestima, ali sve u svemu, verujte, da će se, Bog će iznedriti ljude koji će doneti ljudima zdravlje na drugi način. Prema tome, za sada, budite rezervisani prema svemu, jer mi smo prepuni nevladinih organizacija, a očigledno da te nevladine organizacije sve drže u svojim rukama, sve konce drže oni u svojim rukama. Znate, samo dovoljno da vam kažem da za CESID, idite na sajt CESID-a i pogledajte listu sponzora. Oni to ne kriju uopšte. Sve te korporacije koje ćete tamo videti, ambasade i ostalo, sve ih imate i ovde u ovoj knjizi. Znači, u ovoj knjizi imate sve te organizacije koje finansiraju CESID. A ja ću vam reći jednu stvar. CESID posle svakih izbora zna rezultate izbora pre Republičke izborne komisije, što je apsolutno nemoguće. Kaže reprezentativni uzorak. A manite me sa reprezentativnim uzorkom. Znači, vi imate, crpite informacije od nekuda, vi organizujete od 2000. godine praktično izbore preko svojih posmatrača, sada i preko računarskih sistema na koji su oni očigledno povezani, i možete iskontrolisati sve izbore, svaki referendum i sve što se, zato ne verujem u ove izbore nijedne. Nikada neću verovati u izbore u ovoj državi dok se taj CESID ne makne. Jer dogod je CESID prisutan tu,
mi nećemo imati poštene izbore, verujte mi u to što vam kažem. Znači, sklonite CESID i sve slične organizacije i predajte opet narodu ključ u ruke. Znači, predajte narodu ključ kontrole celog izbornog sistema na svim nivoima. Ne interesuje mene da budem prisutan na biračkom mestu. Mene interesuje da sedim tamo u opštini, u gradu, u republičkom izbornoj komisiji gde se podlače crte i sabiraju glasovi. A tu zna se ko može da uđe. Ja ne, sigurno ne mogu. Pogotovo što nisam član ni jedne stranke, ni jedne organizacije i nisam ničiji. Ja sam tamo najnepoželjnija osoba. E, a kad ja budem mogao da pristupim svim tim podacima i to bude javno, te noći kad se prebrojavaju glasovi, onda ću verovati u izborni sistem u ovoj zemlji. Do tada me izvinite. To sam teo da vam kažem i eventualno da tu negde zaokružimo ovu priču, da završimo za danas, a možemo je nastaviti sledećom prilikom ili nekom drugom prilikom. Ja, događaj stvarno svaki dan sustižu jedan drugi, tako da ne možemo planirati šta ćemo baš iduće nedelje, a hteo sam da vam načnem ovu priču da shvatite da to što se sada događa, to nije ništa što je počelo juče ili što je počelo pre dve godine. Ne, to je počelo pre 100 godina, a možda pre 300 godina. Znači, to se dešava već jako dugo i oni to odlično planiraju, oni to odlično izvode i što je najvažnije, kažem, oni ako im plan A pukne, ne da imaju plan B, nego imaju plan C i plan D i tako dalje i tako dalje. Znači, oni su razradili sve to do detalja i uvek imaju opcioni plan. A mi, koji smo na drugoj strani, koji smo nemoćni, bez resursa, mi nemamo ni plan A, a kamoli dalje. Znači, nije mi nikad jasno zašto naši ljudi, koji su iz ove naše priče, a imaju, znači, obogatili su se na neki način, neće nikada da pomognu ljude koji su u borbi i koji hoće da se ulože u tu borbu vrlo ozbiljno, a pritom imate s druge strane te nevladine organizacije koje imaju ogromne priljeve i od država koje su ih stvorile i od naše države. Znači, oni dobijaju novce sa svih strana, a mi nemamo ni od čega novce. Znači, kaže, zašto ne izađe više ljudi na ulici? Pa dajte, obezbedite neke ljude koji će živeti od toga da mogu da posvete to svoj život tome, da toj borbi i tom sukobu, shvatate, jer svako ko izađe tamo, bilo na ulicu, bilo gde, da protestuje, da bilo šta uradi, shvatate, on rizikuje i svoj život, i svoju karijeru, i rizikuje da bude zatvoren i osuđen i tako dalje. A ono što ti ljudi traže, koji hoće da se organizuju i hoće nešto da rade, to je da samo imaju osnovne potrebe za svoj život. Oni ne traže kao pripadnici nevladinih organizacija da pune svoje džepove, nego jednostavno samo hoće da budu obezbeđeni na nivou da mogu da prežive i da mogu da žive pristojan život. Razmislite dobro o tome i ako imate nekoga ko možda može nešto da učini, predložite mu da pomogne. Nemojte sada da se kačite ni za kakve pokrete, ni za kakve organizacije i to, nego sami pronađite pojedince i recite im, evo, mi smo spremni, neka je to neka grupa ljudi, grupa koja hoće da finansira sve što je u interesu ovoga naroda. Pre svega ovoga naroda, a samim tim u ovom trenutku to interes naroda se preklapa sa interesima celog sveta. Svakog običnog čoveka na ovom svetu. Ako imate takve ljude, pozovite ih da pomognu i da onda možemo opušteno da krenemo da se suprotstavljamo takvom zlu. Hvala vam što ste mi još jednom pažljivo pratili, nadam se da vam nisam bio dosadan i vidimo se iduće nedelje, a o čemu ćemo pričati, pa vreme će već nametnuti neku temu. Zbogom i budite mi dobro.